I am as a pansexual. I am transgender. I'm a fidget spinner. I'm a fidget spinner. Dok ne pređemo na sam video, imamo poruku sponzora. Website Jutuki je ovog meseca odlučio da podrži naš rad s sjajnom promocijom za nabavku legalnog softvera. U njihovom širokom asortimanu se nalazi i Windows 10 Retail ključ koga možete kupiti za 10 evra uz STR24 kupon. Ovde nije reč o OEM verziji, već o punokrvnom Windowsu, čija licenca ostaje i nakon promene hardvera. Kako je ovo poslednja verzija Windowsa, 10 evra za ključ koji doživotno možete koristiti je jako smešna cifra, pa eto, odličnog načina da počastite sebe ili nekog bližnjeg. Dobar dan, dobri narode, dobrodošli u novu epizodu Štrebi radionice. Izvoli, šta se radi? Danas ćemo da radimo PC servis ovog mog starog računara. Izvini, molim te, prvo kažeš ko si, oni znaju ko sam ja. Sa vama je danas gost ovde, Igor. Nisi gost, ti si uvijek kod nas. Dobrodošao. Inače, imam YouTube kanal, kao što vidite, Fireplay. I tu oni... će ti da štreberi lopo, ne znam vidite. Danas ćemo da radimo servis ovog računara, sad da li da krenemo, može? Evo ovako, gledaj, on je donio računar koji nije otvaran koliko dugo. Ho, ima, 4-5 godina sigurno. Da, i cijela ideja jeste da ga očistimo, neću ja da ga čistim ovog puta, nego će on. Zato što, ono, da me ne smara više, zovem već mjesec dana kad će očistiti ovog računara, ja nikako, znači uvijek. Neki drugi dan i tako, stvarno, evo, ne pitajte ga. Ne, tako je bilo. Ne, ovde samo istinu govorim, to je to. Tako da mjesec dana uveć odlažu čišćenje računara i kada mi sledeći put bude smaro, on će nas to znati kako sam da ga očistim. Ali ono, danas ćemo baš ono detaljno da ga očistimo. Evo ga računar. Znači, ako možete vidite, to je stvar ima puno prašine, u pitanju neki Athlon Star, a ja sad vas ne slavim. Čekaj. Da. Ajde da se slažem, jedno 15 godina je star sigurno taj Athlon procesor. Pa, X3, tako. Čini mi se. To je bilo... To je generacija procesora gde ste imali četvorojezgrane procesore kod AMD-a, ali su ovi bili zaključeni na tri procesora. Jer je cijela ta serija Athlon procesora imala... Na tri jezgra. Jer je cijela ta serija Athlon procesora imala neki problem i vi ste uz neki odgovarali sa jezgrima. Znači ono, svaki treći procesor je bio, imao neki defekat kod četvrtog jezgra i onda AMD rešio, ok, da bi smo sad bacali tu celu seriju, mi ćemo te procesore da primjenimo i stavit ćemo ih da imaju tri jezgra. I to su oni uradili. Ali ako ste imali sreće pri kupovini ovog procesora i uz neki mali BIOS mogli ste da uključate to četvrto jezgro ukoliko radimo. To sam čak imao ja, taj procesor. Tako da je to bio neki moj ono, računar pre 10 godina. Isto kada sam ja uzem. Znači ja sam kupio računar neko sranje, on je došao kupio isto. Da. I posle kupio grafiku kao ja. I sprčio na kraju da sam mu ja prodao računar. Ok, šta je danas cilj? Cilj je danas da ga celog ono raskantamo. Skinut ćemo grafiku, matičnu ploču, zamenit ćemo pastu. To ćeš sve ti da radiš. Ako ne budeš se snašao, pokazat ću ti, a čovjek će da zamenimo i pastu na grafičkoj karti. Ali to ću ja da radim, nećeš ti. To je malo napredan posao za... Da, ja mogu ove... Ti imaš osnovne stvari. Znači, šta smo rekli, prvo ćeš, šta radiš prvo? Kablove. Pa uvijek te najviše kablove prvo da skinuš. Vidi. Če ovde... Skinuo to. Zapeklo. Zapeklo baš. Šta nam je ostaloš? Tu i... Ili ga zna nešto? Pa kao, ja mislim da je to. Sad ćemo da vidimo. Imaš ja. Aha, imamo li da. To je to. Mislim, ja mogu vidimo da vidim da sve znaš. Sve smo izvadili, sve će skinemo na pajanje. Čekaj, krenite ka meni da vidim i ja nešto. Ajde, kreni, kad će vidiš po moje muke. Evo vidiš, ovdje malo pršine. Ne, nije to ništa. Ne, mislite da ovo nije korišćeno, ovaj kompjuter se koristi svakodnevno. Vidio sam ja i koske unutra, nemoj da brineš. I čepe vidio koske. Ako se nađe neka semenka, to je zato što jedem semenke dok sedim za kompjuterom. Ili upadne majke. Pa ne znam. Dobro hlađenje, ja povučem ventilator. Da, čim je pršilo dobro. E, pa da si dono kod nas na servisu, imamo bina jedna sva. Posle kažu što? Posle kažu što ostavljaš komponente na manji šafo, pa da se lakše skinu. Tako.
Tako da, ako volite muziku Deep House, evo, Fireplay. Sve vrste house muzike. Stavit ću vam u deskripciji, ne možda čak stavim i ono, prvi komentar da pinem. A sad možemo da skinemo u grafičku. Stavit ćeš čak ako se budeš setio. Da. Kako vidiš? Ma ne, ću se potpišiš. Ej, znaš ono to na kolima, jedu. Čekaj, Račke plus Igor. Znači, skinut ćemo to. Ali ti u garanci grafik. Sigurno. Skinut ćemo i zamenit ćemo pastu, nije to neki... Šta ćemo da... Ih, morat ću da platim, bre. Ništa, dođeš ti da počistiš ovaj post. Ispremačica. Šta sam ti zgrešila da me ovako kažnjavaš? Ispremačica, i čistačica, i domačica, i klozetarka, koju će još funkciju da mi dodeli? Da prvom da ga izvadimo. Opa, znači ja sam ga sastavljam. Evo, ovdje možeš se potpiši isto. Isto, možeš svuda se potpiši. Okej, okay, evo ga tamo sa strane. Šta ćemo dalje? To ne mora da radiš, nekaj ga, taj, to može da izvadiš da ga baciš, što se ne koristi, CD. Ne, da ga radiš, ništa. Sljedeća stvar koja jeste, da ne skuplja i on prašinu. Moramo da otkačimo sve kablove koji idu do matiča ploče. Aha, da. I zaključiš to. Stani sekundu, moram da slikam ovaj frontpan. To je valjda HD audio. On nekad je HD audio bio čak ovom. Tako biš, na tim stvari pločima. Pa kod mene i dalje, šta neka. Da. Morat ću više bude ga zove. Sad ti treba veliki šavcik, da skidamo, ovo se ne skida, vidiš, zato što je to cooler i nama taj cooler treba. Taj cooler ima dve u stvari srhe, jedno je da skineš matiču ploču, a drugo je da ga hladi proces. Sada da vidimo gde smo sa, evo gore. Da li da ga mučimo malo sa ovim, kako se zove, sa ovim IO Shieldom? S čim? Da ga mučimo sa IO Shieldom, a? Ne, hoćete? Ne. Već me da ono mučiš to ono sve do šrafim. Došao ovdje da se pokažeš, ti me teraš da se došao. Mislim, znaš ti, možeš poslije da ideš, a mi ćemo do kontora. Kako sad radi zvanimo matiču? Opa, vidi ga, zna nešto. Opa, vam to vidi što je. Ima bata bubrega. A vidi ovamo, gledaj ovdje. Čepo vidi ovdje. Uh, ispade slučajno. Znaš da vratiš to? Tako nekako, samo što stoji sve, evo ga. Aha, ja sad malo obrnuo tako, čekaj, rej. S ove strane, mi to nisu gleda. Aha, vidi se da može spadne. Gledali ste 300 puta kompresu. Nemoj da dišu to rako duboko, molim. Će se da gutaš mašine. A gledaj što mu je ovdje imaš. Imaš? Ne. Zbog toga sam u buku radno delo. Znao sam našto ću da ovaj klima greje, ne hladim. Dobro. Gledali ste 300 puta kompresoru, kako smo to... Dobro, ne mora to da pokazati... Čekaj, stani. Nazvaćemo ga Miloš. Što Miloš, imih više. Palo mi na... Onda Miloš. Dobro, gledali ste 300 puta na kompresoru kako se čisti, to neću više da pokazujem. Tako da onda smo mi čas na kompresor, da očistimo pa se vraćamo. I'm a fidget spinner. Dobro. Evo, na guto se prošiljem. Tako da on će da nas te klip radi. Šta će radimo? Sljedeći korek jeste da skinemo to. To se skida, samo uzmiš ovako, ide. Samo ga povučeš, to. I probaj ga. Levo, desno. Imaš ovdje. Vidiš? Ovo, ti zakačao to. Jel to procesor? Nije. Prvi put AMD procesor je ostalo mjesto. AMD ima bolju tehnologiju nekad nego sad. Pa da, slažu se. Sada ćemo da, samo da pipnemo. Kao kreć. Uzet ćeš mravicu. U babinom podrumu. Znam da voliš alkohol, ali pokušaj da ne konzumiraš, nego da uzmeš da očistiš. Znači mora da skineš pastu odatle i odatle. Unboxing, da evo. Unboxing. Kako se to napravi za zet? Pa ako ništa ne radi sad. Ja sam mislio da to je prirodna boja, ono vidi nije, skida se nešto. Vidim koliko fakšu sa moramicama, kao jednu čuvam dva meseca, on potuši cijelo. Vidi, piše, eto, kad vidiš da piše, nešto dobro je.
Mm. Da vidiš da piše nešto? Da. Odlično, skinu te pastu. Sad treba da skineš pastu samo i sa kulera. Ništa ne piše. E tu ako nešto piše, onda je problem. To ne valja. Ako nešto piše, onda je to nalepnica. Kako je ovo pasta? Pa za zube nije to znao. Kako je, kako je? Služila bi mi se. Ajde u reklamne svrhe, kako je to pasta? Kao kad, kad bi pravio reklamu, kako je to pasta? Ovu špricanu pastu, kako bi ti meni prodao tu pastu? Niti pasta. Ide na zube, niti na tortu, znaš. Kako bi ti meni prodao tu pastu za... Niti ide na zube, niti na tortu. Pa znaš, šprica mi za torte, ba. A pasta za zube. Onda, idem ja da sednem. Špric za torte. Uživite. Špric za zube. Koliko stavljaš? Znači, gledaj se ovako. Stavljaš ovako, vidiš. Ovako, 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 ovako. I tačkicu oko tu. Stavim reko zrno graška i manje, kup zrno pirinča. Stop. To ostavlje. Sada ga namaži to, uzmiš te ovako, vidiš. To da ti ne padne, nigde uzmiš ovako, sad ćeš šakar maži. Ovdje ne staviš ništa? Ništa, su ne stavlja za to kad, kad ga vratiš, on će da pritisne i popunit će svetočnu plinu i prenosi se lijepo. I što štedi na pasti. Gledaj, mora ti objasniti kako se, kako se to namješta. Uzmeš ovaj kraj, taj kraj i ubodiš ga tu. Znam, kao što sam malo. Tu, to. Pa i sad ovo mora da spustiš, to. I to ubodiš tamo i sad ga... Samo ovo, sad povučiš to. Kad si ubod tu. To i sad povučiš taj, taj. Povuci ruč. Da je. Aha. To je to. Aha. To je to, samo što šetamo. Naučio sam nešto. A to treba da mi znaš da šetamo. Dobro, to smo završili. E sad, ovaj deo ću ja, možeš, ajde ti da prođu tori. Šta? Ovdje. Inače ima fora da skinuš ovo kad garant, sad ću ti objasnim, kad, ako budeš neku grafiku skidao nekad, ako se bude desilo, ovdje ima garanciju, ako ovako štetiš, ti garanciju gubiš. Jer si, ono, dokaz... Jer je dokaz da si, pa ako štetiš ovaj, vidiš ovu nalepnicu. Nalepnicu, ta nalepnica je dokaz da nisi skido, nisi otvorio grafičku kartu. Znači nije sad da jesi. Sad, pošto je ovako, onda jesi. Šta je fora sa garancijom? Pa ako imaš garanciju na kartu i to uradiš, nemaš garanciju. Znači gubiš garanciju 100%. Ako skinem nalepnicu u breku. Sve to, svaka čast. E! Šta je sad to? O, vidi, tako brzo. Da, mislim, gledaj sad ovo. Ovo je stara neka grafička karta, R7-260. I ona se drži samo na ta četiri šrafa i bukvalno ti isti princip ovdje, imaš ovoga čip i ovoga cooler, to je cooler, samo ovdje imamo taj grafički cooler. Isto, bukvalno isto. Samo ovog puta treba će ti štap iz uši, da bi malo čistio ovo sa strane, možda neće. Tako je, ista maramica, šta sam učio? Eze prdala, ajde. Ono, kožeš nokto malo sa maramicu, ne sa nokto, nego nokat i maramicu zajedno. Ne, nokte, gricka mi. Zašto se kupiš sminke? Pa da. Evo, potrošit ću ti samo jedan što pizu uši da ne kukaš. Ko za maramicu. A što, što to skupljaš? Pogledaj, što skupljaš? Što piće mi drugu stranu? Koristi. A koristi što piće? Da kaže, koristi što piće. Kao novo, i sad skineš i ovdje. Deko, no. To ono ko nakupujem, prodajem kao novo, polovno. Da, pa zašto se zove kupim prodaj? Auto, nov, nov, nov. Jeste. Vozila baba do groblja i po groblju. Naručiš patike kao nove polovne, dobiješ klomp. To je to, sad stavljamo. Vidi ga, gledaj ga. Pa li radi mene, majke. Ovdje ili ovdje? Da, ovdje. Čekaj. Čekaj, stadi! Ne mi mnogo, ta pasta je skupa. Slobno stavi na čip, to, to je to. Dosta. Ste da spusti? Što se... Dobre. E sad, šta je sljedeći korak? Sljedeći korak samo da vratimo. Znači, treba da pogodiš, znači samo ga ovako priklopiš. I možeš i ovo da staviš ovako, sve treba. Znači, kao sandvič da se klopiš. Lakše mi je. To. I samo mora da pogodiš rupe. Znači, znam da znaš da pogodiš rupe. Gde tu uzeš i sad? Evo, pogađam, ali... Eto ga, tu je. I sad treba da samo da udariš recke. To je to. Po jednom, svaki šraf prvo, pa onda steže posle. Inače, samo da vidite. Ja sam ga sve naučio što znam, što sam znao. Više nešto da prenesem, penzijeva to. Dobar dan, dragi gledaci. Danas, specijalno na Shopperu, imamo grafičku kartu. Evo je. Sa samo 999 dinara dobijate jedan kuler, drugi kuler, zamijena pasta, očišćeno i igra. Specijalno samo danas, flash deal. Ja sam priceless koji 999,99.
igra besplatno dobijete. igra dobijete džabe. Ako hoćete, ako nećete, ne treba. Prva stvar, jeste da vratimo, samo što se radi ono, prethodno radimo sad da kontra. Ne možete strane da ga staviš nikad. Zegu bok! Aha. Čim to čuješ, što? Čim čuješ, sašte to. Tu se slajduje samo. Aha. To je to. Si znao da može na ovaj način se stavi, ja nisam. Ne, sad ne znam da sam ga dao, pa ko sam ovo. Če? Šta može se stavi, gledaj, nije dobro. To se stavi iznutra. Ti treba da se pomogne. Ovako, ne, šta ti meni da pomogneš? Ne, ja ću, neka ja ću. Ne, drži, drži. U redu. Znači, pod uglom sam vidio. Znači, moraš pod uglom. Čekaj, ja ću da ti držim kamer. Vidiš, to sam ja tebi to da radim. Ne, moraš pod uglom. Ma dobro, nego pomeri. Kod ja ga ništa ne mora pod uglom. Ja radim ono moj pod uglom. Kaže, to sam ja tebi teo da radim. Niže malo, pogodi ruku. Oho, to je to. E, bravo. Ti ćeš meni da kažeš pod uglom. E, ti. Ali kablo je nešto spolje. Ne. Čekaj, da. Drugačije. Da. To sam vidio kad sam krenuo. Šta si vidio, rekao ti čekaj. Milo mili silo, vodi se. Dobro, neću ništa ti. Kući to je loše. A da da čekaj, da staviš šrafove prvo da ti ne bi letalo na pajnik sa skablom? Ne, prvo kablo, pa onda ćemo na pajnik stojiti. Koji su beše sada, da ovdje ne bi bitno neki od ovih? Ovi, ti veliki. Da. Možda stavimo grafičku kartu. Možeš. Grafičku, sa onim kako ide sad. Sa onim de, ovdje. A nije, napak. Čekaj, stadi. Ovo je samo zezanje, ja sam rekao da si zezan. Nisi rekao. Izvadit ću to. Ovako, samo... Vruće. To je to, odlično. Ma tu je, ne govaram da... Samo mora da... Čekaj, promašaj slot. To, samo mora da upadne... Nije ti bitno tamo da upadne, nego je bitno ovdje slot. Vidiš, tu mora da upadne. To, ba, ti viš kako. Viš kako znam. Viš kako brzo učiš. To je to. Posle kažu teško, sad se ispisi, viš da je prosto. Samo da... Ma ne, ja šta provjeravam. Ja sam primilka Čanić, dobroveče. Znaš kako ćemo da bude najbolja provera, ako neće da se uključi posle nešto, ne radi. Ali mi nismo probali ni pre da hoće. To nije provera. Da ide ovo? Da vidim sad ovako. Ode, ne? Imaš sad više kablova. Hard diski smo na tliče. Oš kupiš kabel. Skoro su bili, očiš neć ne moraš. I evo, sve smo sklopili, sve smo završili. Kao što možete vidjeti, ko nov. Nov. Baba vozila do pijace. Dobro, ima da se odradi Windows 7, pošto je ovo stvarao star PC. Može da igra igrice, može da igra LOL. Što ću da kažeš? Pa eto, ne mora stavljam da kupim prode, ko hoće da kupi, ima da igra LOL. Vidi ga mali, ote, to te baba Mica. Može i WoW, ja mislim. Može. Zori Mica, ote, prodali bi sve. Minecraft može da igra. Prodali bi, ja mislim, Eskimima Snake, Frigider. Prodali bi, bukvalno sve ono. Može Counter Strike 1.6 i Global Offensive. Tu ti je ovo, tu ti je. 1.6 bez problema. Vidi. Stvarno, stvarno. Znači, ono, bude trebala neka reklama, ja zovem tebe. Sada ćemo posao. It's time to end. Na ovom kompjuteru sam ja bio Supreme u Counteru, u Diamondu, LoLu, tako da možete i vi. Znači, sam igra. Ste skapirali, da biste bili najbolji u igrama, vama treba ovaj računar. Za samo 999 dinara. Okej, okay. Ostale odredimo sistem, to smo vam pokazivali 300 puta, imate u bilo kojem klipu, stavit ću sad ovdje, obično ne stavim, ali pokušat ću da stavim ako se ovdje setim. Ovdje negdje stavim moj kanal da vide. Ti si nebitan. Nema tog dela kadra, ti sećiš. Evo mi gdje ja bi imao pregled, nije ti. Tu će da bude crno. On čovjek ima na pesmama po 400.000 i kao došao ovdje da prosi. Kod nas, kao da mi gdje ga... To je bilo pre nego što je bio hakovan, nažalost. Bio ti hakovan? 8 mjeseci, jedva sam vratio. A tamo prihvatio si neke reklame za 1000 eur. Ne, jeli. A šifra bila 1, 2, 3, 4, 5, da? 6. Šalno strane. Okej, to je to, vidjeli ste u suštini kako se čisti neki PC, vidjeli ste 300 puta. Ali eto, naučili smo igrom, znao je dosta, ali naučili smo kako se neki PC čisti. Samo smo odradili čepija na kraju kabliranje i to im je to kao novo. Znači ono, kao novo. Fali samo još nešto, što fali? Fali mu strana i... Opac. Ništa drugari, to je to. Ne bih vas više zadržavao, da kažem.